Teko, zašto leptiri vole cveće? Oni iz cveća uzimaju hranu. Kako? Imaju veoma dugačke jezike. Pa gledaj moj! O, da! Leptir ima duži jezik, čak i od tebe. I koristi ga da pije iz cveta. Wow! Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa prase. George! Baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da si igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da budeš nešto drugo. Znam! Možeš da budeš crv. Gledaj, ja sam leptir. O Bože, George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i Deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Znate, mislim da će 3 sveće biti dovoljne. Rođendanska torta mame prase je spremna. Ura! Samo još moramo da stavimo ukrase u dnevnu sobu. Zdravo, mama! A, tu ste. Polako sam počela da se dosađujem. Mama, da li bi želela da se prošetaš po bašti? Imam li izbora? Ne. Zdravo, mama. Želim ti lepu šetnju. Kad dođe vreme, pozvaću te. Zaboravila sam koliko su stvari rođendani naporni. Tata prase, Pepa i George ukrašavaju dnevnu sobu. Ovo je zabavno. Baka prase i deka prase su došli na rođendan mame praseta. Srećan rođendan, mama prase. Zar ne ulaziš unutra? Još uvek ne smem da uđem. Tata prase, Pepa i George spremaju iznenađenje za moj rođendan. Baš lepo. Vidimo se kasnije. Zdravo. Mama, sada možeš da uđeš. Rado. Se žmuri. Nemoj da viriš, mama. 1, 2, 3, otvori oči. Srećan rođendan, mama prase. Kakvo divno iznenađenje. Ugasi svećice i zamisli želju. Mama, mama, otvori svoj poklon. Pogodi šta je unutra. Nemam predstavu. Otvori i pogledaj. Predivna haljina. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O, Bože, tata prase. Tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozamo automobilom. Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Ura! Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. Wow! A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. Doviđenja. Pa, pa.
Doviđenja! Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Sviđa mi se novi automobil. Možemo li da ga zadržimo? Ne, ne možemo da ga zadržimo, Pepa. Pozajmili smo ga samo za danas. O, ne, mislim da će kiša. Da, podići ću krov. Dobra ideja. Da vidimo ko će prvi da završi. Priprema, pozor, sad! Mi pobeđujemo! Neće biti! Tako? O, šta je ovo? Medo, tražila sam te! Brzo, Pepa, stavi Medu u korpu sa igračkama. Eto, a sada ove knjige. Divno! Šta tu imamo ovde? Dinosaurus! Tako je! To je knjiga o dinosaurusima. To je Đorđova kartonska knjiga o dinosaurusima. Ovo je Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex. Tako je! Au, ovo je Brontosaurus. Brontosaurus? Da! A ovo je, izgleda, triceratop. Triceratop? Odlično, George. George voli dinosauruse. Tata, George, prestali ste sa sređivanjem. Izgubit ćete trku. O, da, trka. Hajde, George, vrati knjigu na policu. Tata, baš sporo spremaš. Mama i ja ćemo da pobedimo. Ne, mi ćemo da pobedimo. Pobedili smo! Ne, mi smo pobedile! Svi smo pobedili. Pogledajte kako je soba uredna. Ura! Kakva uredna soba! Svaka vam čast! Dve za odrasle i dve za decu. Dinosaurus, grrr! I za dinosaurusa. Pepa želi da vidi sobu u kojoj se nalaze stvari koje su nekada pripadale kraljevima i kraljicama. Dinosaurus? Ali George želi da vidi pravog dinosaurusa. Ne brini, George. Sledeći je dinosaurus. Pepa, sve ove stvari su nekada davno pripadale kraljici. Ovo je kraljičina posebna stolica. Zove se tron. Prelepa je. Ovo je kraljičina haljina. Baš je lepa. Vidi, Pepa, ovo je kraljičina zlatna kruna. Wow! Kakve lepe stvari! Mama, gde je kraljičina televizija? Tada nisu imali televiziju. Nisu imali televiziju? Ali imali su računare? Ne, nisu imali ni računare. Šta su radili po ceo dan? Mama, da sam ja kraljica, jela bih torte koliko god želim. Pepa zamišlja da je kraljica. Predivno. Želite li još nešto, kraljice Pepa? Da, još torte, molim. Naravno. Dođi. Dolazim, tata. Tata, ja sam kraljica Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. O, izvinjavam se, vaše kraljevsko veličanstvo. Čime se vi bavite?
Ja sam vaš otac. Blak! Tako je masno i gnjecava. Kakva bespotrebna galama. Da, danas je svima potrebna krema. Hajde, George. Hajde da naduvamo ovaj gumeni bazen. Tata prase naduvava gumeni bazen. Prosto kao pasulj. Pepa drži crevo, a mama prase pušta vodu. Gde je voda? Pepa i George vole svoj gumeni bazen. Sladoled, sladoled. Gospođa Zeka prodaje sladoled. Sladoled. Tokom veoma toplih dana gospođa Zeka prodaje sladoled. Mama, tata, molim vas, možemo da dobijemo sladoled? Pa dobro, mislim da je dan naročito topao. Jupi! Mogu li ja da dobijem jedan? Svi vole sladoled. Zdravo, mama prase, Pepa i George. Zdravo, gospođo Zeko. Koje sladolede želite? Mogu li da dobijem kornet, gospođo Zeko? Naravno, Pepa. Hvala. Za mene i tatu praseta isto. A šta želi mladi gospodin George? Dinosaurus! Dinosaurusa! Blesavi George. On kaže dinosaurus skoro za sve. Ovo izgleda kao pravo mjesto za naš izlet. Ljupi! Ah, divno je biti na polju. Trebalo bi da trčimo i da malo vežbamo. Ja hoću da jedem, a onda da odspavam. Sigurno ne želim da trčkaram unaokolo. Možda bi tata trebalo malo da trčkara. Stomak mu je prilično velik. Moj stomak nije veliki. Ali kasnije ću malo da vežbam, čak i ako niko drugi ne bude hteo. Hajde da jedemo. Dobra ideja, mama prase. Stvarno sam gladan. Ukusno! Hej, spava mi se. Mislila sam da želiš malo da trčkaraš, tata prase. Kasnije. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Pepa i George vole da hrane patke hleba. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko, nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Pepa vam je rekla, nemamo više hleba. Slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A kakva je to buka? O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Krčanje mog stomaka je jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vreme da se jede. Ja volim supu od paradajza. I ja. Eto još jednog tata prasetovog zvuka prirode. Šta? Pokreti deco u šator, vreme je za spavanje.
Nećemo svi stati, šator je premali. Biće sve u redu. Upadajte. Pomeri se još malo, mama prase. Tata, ti si preveliki za šator. Nema veze. I onako bih da spavam napolju. Laku noć, tata prase. Laku noć, tata. Laku noć. Laku noć svima. Mama prase, Pepa i George spavaju u šatoru. Tata prase spava napolju pod zvezdama. Volim kampovanje. Spavanje pod otvorenim nebom, pod zvezdama. Možda ovo i nije bila tako dobra ideja. Jutro je. Tata, u šatoru je bilo lepo i udobno. O, te je tata. Tata prase je otišao. Siroti tata prase, mora da mu je bilo hladno i vlažno. Gde li je sada? Kakav je to zvuk? Zvuči kao hrkanje.